Program Dveri za predstojeće lokalne izbore je dobar, izvestan i siguran i garantuje bolji život građana Čačka rešavanjem ključnih problema koji su posledica 20-godišnje vlasti istih ljudi. Izjavio je danas predsednik gradskog odbora Jedinstvene Srbije u Čačku, Bratislav Ćurčić, i ozvaničio podršku svoje stranke listi ovog pokreta na predstojećim lokalnim izborima. Predizborni program Dveri Čačak 2020 počiva na ideji političkog patriotizma i ekonomskog nacionalizma, za što se Jedinstvena Srbija zalaže 10 godina, objasnio Ćurčić i dodao da su politički ciljevi ove dve stranke gotovo identični. Nema važnijeg zadatka sada u našem gradu od otvaranja novih radnih mesta. Jer otvaranje novih radnih mesta mi rešavamo ključni problem, a to je odlazak mladih iz našeg grada. Ranije je to bilo pojedinačno i ne tako strašno, sada mi imamo masovno da ako se to ne bude zaustavilo što pre, jednostavno ovaj grad će postati grad penzionera, grad koji više neće imati razloga ni svrhe da bilo šta gradi, da jednostavno neće biti života u ovom gradu. Podrškom Jedinstvene Srbije, smatraju Dverima, dalje se širi opozicioni patriotski blok za spas Čačka, kome su se ranije pridružili Ravnogorski pokret, Pokret Srpske omladine i Pokret za Čačak. Prvi čovek Dveri, Boško Obradović, poručuje da su dobrodošli svi oni koji smatraju da je došlo vreme za nove ljude u Čačku. Objašnjava da se za sada radi samo o programskom okupljanju svih onih koji su protiv lokalne vlasti u našem gradu, a da će se o eventualnim koalicijama govoriti nakon raspisivanja izbora. Verujem da između svih nas koji se nađemo u tom frontu će najmanji problem biti da se dogovorimo oko nekim predizbornim koalicijonim sporazumima koji će zapravo voditi ka jednoj velikoj jedinstvenoj opozicijonoj listi za nastupajuće izbore. O tome do sada nije bilo reči jer ovo je programsko okupljanje svih oni koji su protiv lokalne vlasti i u tom smislu mi ćemo i sarađivati na tom polju dalje opozicijone kritike lokalne vlasti i pripreme za zajednički izlazak na izbore kada oni budu raspisani. SPS i PUPS kao koalicioni partneri Jedinstvene Srbije u Čačku nisu imali dovoljno razumevanja za program te stranke, istakao je Ćurčić i dodao da je razlog napuštanja te koalicije njihova podrška pogrešnoj politici. Podržavali su jednu pogrešnu vlast, to je sasvim izvesno, i odvojili su svog članstva, to je najgore, odvojili su od koalicijonog principa. Naš grad propada, vidite, oni imaju gore u Republici njihove, ali oni to ništa ne koriste. Možete li da zamislite da je Dragan Marković Palma nekakav ministar? On bi od Jagodine napravio drugi Beograd. On nikada nije bio gore ministar, niti je bio u vlasti, pogledajte šta je napravio. Ali on čovjek radi u interesu grada i mi hoćemo sa Jagodine da prinesemo u Čačak. Inače, u Dverima kažu da je stav prema DSS-u u Čačku nepromenjen. Dok sede u vlasti, ne mogu sa Dverima, poručio je Boško Obradović.